Što se tiče pogoršanja situacije, jeste, ona se pogoršava. Mislim da nas u ovom trenutku zaista spasavaju vakcinacije i mislim da to što ne vidimo eksponencijalni rast kakav smo videli u novembru, decembru, je samo isključivo zahvaljujući vakcinama, zato što nam čak ni disciplina nije na tom nivou na kom je bilo u novembru i decembru. Tako da mislim da i na početku ovog procesa vakcinacija, on jeste zaista još uvijek na početku, jer ste vi bezbedni tek nekih dve nedelje nakon revakcine. Ima mnogo ljudi koji još uvijek nisu ni primili revakcinu. Tako da i ovo što smo do sada uradili pokazuje značajan efekat. Biće svakako novih mera i razgovarat ćemo i pre vikenda o tome. Pratimo situaciju na svaka dva sata. Ali opet ću dodati, opet i kao što je vaša koleginica rekla, zaista u ovom trenutku najvažnije vakcinacija i individualna odgovornost.